Doc Holiday. Он седне с Авая Терпом, ни двоите се гледаю, и он каже, где си бре, что има? Он каже, ево. Та су тако причали, знаете, Срби били. И е, супер мал. Почувай нас сад, свети роде српски, почувай сад, хоро богоборски, послушай наш, вена светогорски. Па и ти Американци који су сада тамо, они су дошли из Европе. Је л' тако? Znači imaju oni korene, garađu su Srbi, čini su Evropi. Tada Evropa bila jaka, mislim mi bili jaki ko zemlje. Zapravo na kraju krajeva nema veze odakle si, ni gde živiš, ni šta radiš, ni čime se baviš, nego sve ima veze, kakav si. Da li smrdiš ili ne smrdiš, to ti je sve u životu. Da li zagađuješ ovaj život, ovu okolinu, da li truješ ljude oko sebe, pesimističnim svojim mislima, strahovima, sueverima i tako dalje, ili obogaćuješ ovu zemlju, ovaj narod. To je suština. Treba da nas ima svuda na svetu. I kaže meni, neko kaže, što ću u Ameriku, što ne. Pa to tamo zemlje ovako, rekao, ma ne moj. Jer đavo stvorio Ameriku, a Bog stvorio Srbiju. Đavo, Bog bre sve stvorio, bre. To je bre naše. Imam pravo da odam po celoj planeti i sve je moje, kod sam ja, to je moje. Ja kad dođem u Ameriku, moje će da bude koliko i u Srbiji. Tu gde stanem, to ti je. Šta je bre naše ovde, možda imaš 100 hektara, to nije tvoje. To nije tvoje ti 100 hektara, ti ćeš da umreš, to će da stane. Ono što je tvoje, ti sa sobom nosiš. Ono što nije tvoje, ti sa sobom ostavljaš. Možda bude tvoje, samo onaj metar sa dva u koji će te stave. I to nije on tvoj, nego si ti njegov. On će tebe tu da rastvori. On će da se nahrani za tobom tu. Taj bre tvoje. I onda neko kaže, ja kad dođem u moju zemlju, e bre, moja zemlja gde god da odem. Svako stablo koje vidim, svako životinju koju vidim, svakog čoveka koga sretnem. Sve to bre Bog stvorio, bre. U svako počiva reč Božja. To blagoslov Božja. Mazi medu ovde našeg, a tamo onaj nije moj, kad ne leti na nekog polarnog ili grizlija, on nije moj. Samađu i laba, i slona, i svašta, sve je to Bog stvorio, bre. Sam gledao, bre, kad sam čitao sve to pismo, tamo u Bibliju, Noeva barka, tamo ušao slon, ušao lava, ja sam malo bio deo toga. Tako da, ceo svet je naš, braći i sestre. I ne postoji ni Amerikanac, ni Englez, ni Nemac, postoji samo dobar čovek i loš čovek u ovome životu. Gledajte da što više sretnete dobrih ljudi i da vi budete među tim dobrim ljudima. Ako je moguće da od tih loših nekog povratite da bude dobro, eto, to vam je život. Ali pre toga morat ćete i vas same da promenite, da vi budete tu i da stojite čvrsto tu gde stojite. Da branite to što je za branjenje, da propovedate ono što je za propovedanje, ono što radite i to propovedete. Tamo piše Sveto pismo, to se kaže odnosi na nas popove najviše. Kaže, radite što vam kažu, a ne što rade oni. Tako i popovi kad vam pričaju, to što vam pričaju, to lepo poslušajte i radite, a ne radite kako oni radite. Isto i za doktore važi. U suštini, i to što vam ja pričam, to je tako, a da li se ja toga pridržavam, toga što vam pričam? Ja se trudim, a koliko ću ja da uspem? Možda će neko, siguran sam da će, neko koga ja učim, mnogo bolje toga da se pridržava nego ja koji ga učim. Ali ga ne učim pogrešno. Jer ta nauka opet nije moja, nego Božja. Koji preko svetih svojih izabranika je otkrio nama i kroz nas život nam se tako javio
došaši, zamisli Sveti Petar, e, ljudi moji, ja ne znam, vi to ne možete da shvatite, malo dajte razmislite, ko je to ludilo. Čekaš Mesiju godinama, hiljadama godina čekaju Mesiju, i on god do pojasa i, ovaj, i peca ribu, i on se pojavi tu. On tu dođe, od toliko mesta na ovoj planeti, lepih, na vrhu neke planine, pod nekim drvetom, ovako, onako, on dođe tu, gde sve smrdi od ribe, od iznutrica, čiste ribu. Ovaj, ovi smrde, mrtvi pijani, ovi se povraćaju, ovi stovaraju nešto, ovi utovaraju, haos, pijaca jedna, ludilo jedno, ovi nekog pljačkaju, ovi nekog prodaju roblje, ovi vode robove, mislim, ludilo uopšte. I tu Bog dođe, još ušao u moj brodić. A ja onako od isjega ti dočekao, kaže, gde si našao kod mene da dođe? Gde sad, gde ovako? E, zato i jeste Bog. Da sam čitao drugačije evanđelje od ovoga koje sam danas čitao, ja ne bih bio sveštenik. Da sam čitao evanđelje gde je Gospod došao i gde su i razapeli, stavili ovaj crveni tepih ispred njega, i da se on pojavio, da on rekao, ja sam Bog, ja ovako, ja onako, i oni su klekli, i onda je bili ljubav i mir. Ja bih rekao, ovo baš nije u redu. Tako da, baš zbog ovog evanđelja ovako, mi smo tu da jesmo. I što neko kaže ovako, kad sluša i moje priče i sve to, pa to on je moj uzor. Gde je on propovedao i ja propovedao. Na najneočekivanijim mestima. Svima. Pa ko hoće neka sluša, ko neće, ne mora. Kao i on, što je pričao, ko ima uši da čuje, neka čuje. Ne znam gde smo sve sretali ljude, kad ljudi kažu, Bože, začuvaj, nisam mogao da verujem da ću ovde od zapeđu da sretnu. Kad sam uzimao vizu američku i čovjek ulazi u američku ambasadu i otac peđa tu. Kaže, od svih mesta na planeti Zemlji, poslednje gde bi očekivao se peđu i američke ambasade. A ja čekam za vizu koji je čovjek iz Los Angelesa. U stvari nije on, nema naš čovjek. Tako je to. Naših ljudi svuda i naše da propovedemo, naše da sejemo, naše da sejemo, kao što rekao. I ne brinite se za sve ostalo. Bog se brine o svemu. Bog sve gleda, on sve vodi. To je suština naša. I on je takav i dolazi u naše živote na najneočekivanije mesta. Kroz najneočekivanije ljudi. I događaje. Tako nam se javlja, tako nam se otvara. A mi, braćo i sestre, budimo spremni da ga sretnemo gde god doćemo uz put. Gde god dođe, evo, i mi smo tu. On kaže, ajde sa mnom. Kaže ti, ajde za mnom. Idemo u život večni. Eto, možete tako da tumačite to evanđelje. Ostavite sve i pođite za mnom. Idemo u život večni. Vreme je da umreš. Idemo, Bože, vodi. Kao kad dođem u kuću kod domaćina i on kaže, izvolite oče, pa mi otvori vrata, pa mi pokazuje da uđem. Rekao, bre, aj ti ženo, otkud ja znam da treba da idem. Ja ušao u sobe, ako ko ćeš. Ja se vati za kvaku, ne to već je, pa ništa ne. Pa uvati za drugu, ne to spavaće sobe. Rekao, ajde ženo ispred. Znači, mora, ti me vodi, Gospode, onaj domaćin.